nego šta hoćete? Hoćemo platu. Plata, drugovi, zna se, u petak nema problema. A do petka? Šta da radimo do petka? Kopajte, drugovi, samo vi nastavite da kopate temelj i ništa se ne sekirajte. Temelj je iskopan. Iskopan? Kad je iskopan? Pre 5 nedelja. Pa onda ga nalivajte, što čeka? Mesec dana čekamo cement. Mašine stoje, radnici sede, gvožđe nam kradu i razvlače. Ko krade gvožđe? Ko god stigne. O, boga ti, pa ovo je bre lopovska zemlja. Čekaj da vidim ovako, cement. Evo, u petak i nema problema. Koji bre petak? Pa prvi sledeći. Nikakav petak nećemo da čekamo. Kuniće više nećemo da jedemo. Pa jebem ti kuniće. Zub od kunića, Škembić od kunića, Čvarki od kunića. Pa presede nam život od kunića. Kuj bre? Platu hoćemo i to odmah. Da ti ne dođe crni petak. Ovaj prvi sledeći.